Опа! Срочно. Ладно, Мишко. Чао, Оги, видимо се. Чао. Ай, Держишься за человека, да не падаешь, будало. Запишу. Jovana Tomić Matora je iduća super finalistkinja koja će se pridružiti Ivani Šopić i meni. I tu je neko na stejdžu, čeka, jedva čeka da je vidi. Ponovo posle dugih 10 meseci. Odmah gledalaca Jovana je u ovom trenutku napustila zadrugu. Gde si Jovana? Ljubi. Pa kako si? Kako lepo izgledaš. E, hvala ti. Jako moćno. E, hvala. Bata Spasović se pobrina za moj luk. E, moram... Idemo polako ka Ivani i ka tvom bratu. Ja se čekam kako je brat čeka, ali pre svega toga ja vidim karikaturu. Da, molim te, kažem da je najlepša. Želim da vidim ovo. Čekaj ovako da kamera vidi. Sa sve pivom. Ajde, stavi ovako da vidimo koliko. Pa, gle, to je to. Kaže da je najlepša. Jeste vidi ovo lepo? Ajmo u ovu kameru ovde. Evo. Samo da vidimo ovo. Kaže da je najlepša. Jovana, ovo da uramiš i da nazoveš u tvoj novi stan, pa da vidimo čekaj. Matura, to je najlepša verzija tebe. Da, pa da, to znači. Šalim se malo. Jovana Tomić Matura je idući izvrstena super finalistkinja. Pozdravimo je jednim velikim aplauzom. Evo ti vam susret sestri i brata posle toliko meseci. Tako je. Ej, ja da te zagrijem, dala sam bratu tvojom prednost. Kako si, Matura, si uzbuđena? Jesam, očekivala sam, drago mi je što su moji tamo ostali. Mislim, kad me ono dignu sa Mikijem ili da je Stefan, isto mi je kao da su mene digli. Tako da... Htela sam da uđem u ovo super finale posle 5 godina. E da, ovo ti je prvi put da si u super finalu. Kakav je vibe, kakav je osjećaj? Super, nikad lepše super finale. Ono, ko magični oni štapić, znaš, po imanju. A stvarno je spektakularno. Neverovatno nešto, tako da, drago mi je što su moji tamo i Stefan i Miki i Rešićka, tako da, ne znam što da vam kažem, stvarno. Koliko ti je bilo teško da ispratiš MC Alex, s obzirom da ste bile toliko bliske svih 10 meseci? S obzirom da kad mi je Nikola došao, da sam ja više plakala, što je njena mama, tako smo imali, baš će bilo neprijatna situacija, znaš. Bila je ona snajper luk. Matora, jedva čekamo da čujemo šta ćete to ispitati. Mila Milošević, znaš i sama da to najbolje zna. I takođe, i Dušica Jakovljević, moja koleginica, želimo ti sreću i hvala ti što si bila deo zadruge i čestitke od Ivane i mene na plasmanu. Možeš da kreneš u studiju, lagano. Drži, dođi vamo. Nikola, evo ti, idem ja iz studija. Idete zajedno u svakom slučaju. Matora, hvala ti što si bila deo zadruge, što si bila sa nama. Pivo, neša pivo. Zubirio su neki provod da se malo iščeskamo svemu što si priredila i da živjela u 5. sezoni zadruge. Jovana Tomić Matora je naredna super finalistkinja koja je odlukom gledalaca u ovom trenutku napustila zadrugu i zapravo završila svoje učešće u superfinalnoj noći. Tako je, možemo da primetimo da je Matora i džentlmen i prema bratu svom, daje mu jaknu, otvara mu vrata, tako da očigledno da to nosi iz kući. Ćao Matora, srećno svim ostalim zadrugarima, a mi prepuštamo Milanu i Džentlmenu.